ja bih rekao ovo, da ti treba onako, ja da se pitam, ja ću reći ovo, ja ću reći ono. A neću ga slušati. Ne, pa zato što sam u pravu, nećeš nikad. Ajde, sad ću te demantujem onda. Evo, demantujem. Ajde, gospodine, u pravu. Gde je to poštovanje, gospodjetino, jeba? Gde si za novu godinu imala emocije prema bivšem dečku, ostajala odnosu sa mnom. Ukazala si mi najbolji. Grizla me savjest. Nepoštovanje. Pa naravno da mi je. A hvataš mi se što sam rekao za seks koji si već polu priznala, nemoj da se pravimo ludi. 20 dana veze doporedim, i priznala za stolom, i polu priznala Darko Cima. I godinu i po dana veze, naravno će veću da bude veći osjećaj griže savesti nego zaljubljenosti od 10 dana. Pa si pričala o nekim oralnim, nekim glupostima, našim zajebacijama, opet iznala, opet nepoštovanje onoga što bi... Ti si mene, ti mene nisi ispoštovala. A jel te ispoštovala ovim razgovorom sa Stanislavom? Naravno da nije. Znači, opet kažem, naravno da mi je... Kako je onda tada bila griža savesti, a sad posle 6 meseci ne treba uopšte da imaš grižu savesti? A to nisu da iste stvari, Ivane. Za dve različite stvari, Ivane, molim. Nisu, mi je onako da ne. Nije mene grizla savest u decembru što sam sva pričala za Stanislava neke stvari. Nego što sam to uradila Stanislavu. A sad se kajem, a sad se kajem, kod Darka sam rekla što sam ša pričala neke stvari. A se kaje što si ša lagala da nemaš emocije prema bivšem dok si bila sa. Ne, čekaj. E, Marko, ja neću više da pričam za mene. Ma jebe mi se, pa onda pričao preko mene, ja sam pevačica, čuvam glas. Ajde. A dobro, pevaćeš kad izađeš. Izvini, pevačice što čuvaš glas, gde je tu poštovanje, kažete prema meni. Neće, nego rekli smo da sve sama kaže. Da li si se ti ikada pokajala što si lagala mene da si imala neku vrstu emocija? Ne, jer sam sa tobom u vezi. Da li si se ikada pokajala što si me vređala? A znači kad rastanemo... Ne, pa pitao je! Ne! Rekla je, ne, kako da se kajem za nešto? Kako se kajem? Kako se kajem za nešto što će se ponoviti? Vidi, ne kajem se zbog toga zato što sad nisam folirala kao da sam nešto lažno sa njim ušla u vezu i da imam u glavi koja ću da raskinem. Ja sam iskrena prema njemu. Ne kajem se što je to tako bilo jer sam i dalje sa njim. On mora skapira da sam na taj način neki nenormalni, neprirodan. E, hvala ti što si sa mnom, možeš bivšim dečkom, odeš opeglaš se i sa mnom si kao slobom sam. Šta ti kada? Ja sam na neprirodan način raskinula na neki način sa Stanislavom, tako da, apsolutno, on može da bude srećan što sam i dalje s tim što ga nisam odjebala i rekla da je magarac i odradila ga na foru. Ti trebaš da budeš srećna preko čega sam ti prešao se, ti treba da skačeš do neba. Ovo što ja prelazim, to ne bi niko prešao. Pa ne bi niko. Ne, zbog ne. Zato što volim. Pa ne bi iskreno, ne bi niko. Da, zato što verujemo nešto bolje po izlasku odavde. Mene samo zanima kako možeš svaki godine tako da voliš do smrti bezustavno. I to je pitanje. Pa tako si pričao za Vanju. Pa evo i Milana. Tako si pričao za Vanju kad si ušao. Ja nikad nisam rekao. Tako si pričao za Taru. Ja sam sa tom nekom. Tako si pričao za bivšu ženu. Kako možda 4 godine da voliš 4 osobe do smrti? Kako možeš da A nisi ni videla čoveča, htjela se udoš za njega. Dobro, okej. Ako ti je to argument, ti nemaš odgovor. Ti nemaš odgovor. Ja sam čekao dete s tom devojkom, naravno da sam to nešto zavolao. Pritom i njeno klinca cijel taj trip. Sve je pogrešno bilo. Jebi ga, pa sam se odgovorio. Ali ti si sve to izložio za nju, za tu trudnoću. Ali ja sam se i ogradio i od svega. I pričao sam i Marko i ovde milion puta. Nemo šta da vam pričam za bivše odnose. Način na koji volim nju i u bivšu. Ne može se porediti nju. Volim. Pa se pravi neki svadber je nisi volao. Jesam mislio, devojka, ljudi imaju jednu, dve ljubavi za ceo život. Ti imaš na godišnjem nivou ljubav do smrti. I ženiš se svake godine. Devojka koja već ima odgovornost prema detetu, imaće odgovornost i prema detetu. A znaš kakav je utisak ima? Zajebao sam se, tačka kraj, šta da ti kažem? Ne, ja imam utisak da ti njoj... A Milana kaže kako si onda pravio svadbe, venčavao se, sad kaže. Naravno, ja ću u crkvi. Druga žena, ušli smo u sve to, čekaj, brate, logika. Ali odeš u crkvu, jebote, pa znaš ono, zabetoniraš ga, mislim, to ima neku težinu. Brate, nešto najlepše, dete, ovo ono i na kraju se ispostavi, šta se ispostavi? Jebi ga! I onda uđeš ovdje, vratiš bivšu ženu i zaljubiš se u Miru, u kojoj si zaljubljen na smrti. Dede, slučajno se omakni, ti odeš u crku, Bog ti podario, aj neko što smo našli, platili im 40 euro 100, idemo u crku, Bog ti podario, neko što smo našli, na ulici, na autoputu. Ajde, odgovorim, izvini se. Ti si pre dva dana rekao. Imaš pitanje, sad mi je na tebe pitao, pošto ti mene ne ne priča, ona ne može od njega. Ne, ne, nema veze sa tim. Naprimjer, ti nađeš neku za 50 euro, zoveš, kao se nađemo, imamo to, to i to. Slučajno se omakne, ostane trudna cura. Kod mene je cura, devojka misliš. Dobro.
ostane trudna i ti, ona ti kaže dete i ti kao jo, Bog mi podario dete, idemo u crkvu odmah svadba. To ti tako doživljava. Čekaj, mogu ja da kažem, vidiš kako ona bolesna. Prvo ja kuravama... Pa mislim, ne znam, on je to tako objasnio. Prvo, ja ne plaćam kurave, to je potpuno... Dobro, dobiješ da džabe zoveš, dođi ti šta. Druga stvar... Jesi ša, ajde imaš privilegiju, ne plaćaš dete žena. Prva stvar, ja ne plaćam kurave, evo odmah te demant. Ne plaćam... Ne plaćam kurave, ja nisam niko, ide po putu i ako moram da kažem, ejakulira, brate. Koliko puta si mi rekao da ti banjavali svi redom u štaj, da ste pokrali i stvari ove one da ne znaš i ko je sve bio. Ti pričaš celu debatu, ona u debati. Nijednu nije rekla o tebe. Pravio kupleraj. Nijednu nije rekla o tebe, jer sprečala s njom da kažeš o to što hoće. Neću da predstavljam. Dosadan si, brate. Kad si pravio kupleraj? Kaže mi ona. Čekaj sekunda kao. Rekao da su svi živi bili kod njega po stanu, su plejali i on se to. Znači, Smajom je pravio kupleraj. Smajom je kupleraj. Smajom je kupleraj. A ja išao u drugi klub i kao ja. E, moj ti. Stano radi. Ti sad Stanislav. Razlika između tebe i mene što ja. Koja je razlika? Koja je razlika? Ako se dođe 5 ženski i 2-3 prijatelje, koja je razlika? Koja je razlika? Nema razlike. Nema kuku plera i dovoljno. Tako, nije razlika to. Ti si teo tu devojku. Ne, to nije istina. Jeste istina, pa ti se šajio. Pa mi, a ja čekaj, a sve dolaze. Ja se tebi dolaze, prijatelji ste ili? Šaj je gazda svog svingiraja. Da, ja sam izlo žuđira. U fokusu na piće. Prva stvar, mi ona lupa glupost. Dobro, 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 dobro. Ja nemam svingiraje, čekaj, ja nemam svingiraje, niti volim taj tamo. Ne, svingiraje i kupleraje mi onu rade. Da, čekaj, mene to... Maja, si bila na kupleraje. Ne, ovo što evo radi, to je svingiraje. One znao, dobro voljno su dolazile i dobro voljno su družile. To je vaša priča, ja to nisam pričao, niti imam to. Je, rekao sam, evo, nije da potvrdila. Mogu ja da dobro še pričam. Evo, devojka, to je rekla, to što je njegova rekla za svingera i za tebe rekla za kupleraje. Pa to ona lupeta gluposti. Ne, njoj Čovjek od 40 godina ko zove nam da igraju domine, brate. Maki! Majo, jesi igrala domine ili podala? Maki je, bleo sam. Ja sam Marko, došao. Je li bilo kupleraja ili nemoj? Mala drugaricu. Ne, ona je dojela. Čovjek mala drugaricu za moj da daje. Tako znači, šta je bilo, šta je bilo pokušaj, daj molim te. Pusti ti mi ono na minimo ogrivanje priče. Prvo, ja nemam kupleraje moje gajbi i te pore, niti sam ikada pričao da ja dovodim ribe i ne znam šta. To nikad u životu. To prva stvar. Druga i osnovna stvar, ja ne pokupim na ulici bilo koju devojku i ejakuliram u nju. Koga si pokupio s kojoj mreži i doveo? Ajde reci! Koju s kojoj mreži? Koga si zvao sa mreže, čuo se, dopisivo, došlo ti kući i šta je bilo? Na koju foru? Ajde objasni, na primjer to. Nađeš nekog na mreži, dovedeš kući, šta se desi? Dovedeš kući, nađeš mreži. Ja kad sam slobodan mogu se vidim s kojim god hoću devojkom, ne znam što. Pa kakav je to veze kupleraj? Pa sam ja zvao s drugarima, s nekim da radim. Bio si sa drugarom? Ja s drugarom i s nekom devojkom. Zvao si, si mi rekao si za... Da sam ja sa devojkom i sa drugarom. Ne, da ste zajedno imali nešto od vas troje, ali da si... Trica. Ne, on je bleo stanu. Evo Marko, zna ona ko je bio. Zna ona ko je bio. Ko je bio?